Ministarka Plavšić, evo da kažemo, interesantan povod, dodelit ćete nagrade onima koji su bili najuspešniji na konkursu Reci ne, povodom borbe protiv duvanskog dima i borbe protiv pušenja, možemo slobodno da kažemo. Pre svega, vi ste specijalista za bolesti zavisnosti, za plućne bolesti. A da, evo recite nam nešto o posebnosti ovog dana, zašto je, odnosno ove borbe vaše, ove kampanje, zašto je važno iskoreniti duvanski dim uopšte u našem okruženju, u našoj blizini, i ajmo nešto povodom vašeg dolaska ovde. Pre svega želela bih da se zahvalim Klubu zdravlja, Život i zdravlje u Pirotu, za ideju koju su oni imali po pitanju obeležavanja 31. januara Nacionalnog dana borbe protiv duvanskog dima. Inače, od kada je počela uopšte kampanja i razmišljanje o štetnosti duvanskog dima i kako sprečiti tu epidemiju povećanja broja pušača, sve se to dešavalo 2003. godine kada je pokrenuta kampanja borbe protiv duvanskog dima. Mi obično znamo da se malo i našalimo i da kažemo da je to isključivo protiv duvanskog dima, a ne protiv pušača, jer želimo svakom da pomognemo pušaču koji želi da ostavi duvan i da prekine sa tom štetnom navikom. Povodom 31. januara u gradovima koji žele da obeleže ovaj dan se osmišljaju različite akcije. Meni je jako drago da je u Pirotu prvi put taj dan obeležen tako što su pozvani, da kažem, talentovani ljudi u pogledu likovnih umetnosti, literarnog sastava i pesnici da napišu i nacrtaju ono kako oni vide taj dan, Reci ne duvanskom dimu. I ovaj klub je uspeo da to organizuje i da i od 107 prispelih radova, ne samo iz regiona, nego i izvan našeg, da kažem, regiona, znači imamo iz Slovenije, pa iz Nemačke, iz Austrije neke radove, koliko sam čula, od tih radova izaberu po tri najbolja rada u svakoj ovoj disciplini, slikarstvo, priča i poezija. I večera smo ovde u Pirotu da čestitamo pobednicima ovog konkursa i da im uručimo neke male skromne nagrade, kao i neki propagandni materijal koji koristimo u toku ovih kampanja borbe protiv duvanskog dima. Poznato je da i svaki pušač zna da je duvan štetan, ali možda ne zna dovoljno koliko je taj duvanski dim stvarno štetan po naše zdravlje. Ja sam po struci pulmolog i često moje pacijente savjetujem kako pravilno da dišu. Disanje je veoma važno da bi uneli dovoljnu količinu kiseonika bez koga nijedna ćelija u našem organizmu ne može da obavlja svoju funkciju i da živi. Nažalost, kada pušač udahne duvanski dim, sve ono što se nalazi u duvanskom dimu isto prati put vazduha i kiseonika koji unosimo u naše telo, tako da preko disajnih organa sve te hemijske substance ulaze u krv, a putem krvi dospevaju do svake ćelije našeg organizma. Zato je duvan toliko štetan, jer pitanje je na kojoj će ćeliju on najjači efekat izvršiti i koja će ćelija prvo poremetiti svoju funkciju, a zatim i, da kažem, uginuti, nestati iz našeg organizma, jer nema uslova za njen dalji rad i funkciju i opstanak. To je individualno gde će se pojaviti prve promene na ćelijama, znači pre svega poremeti se funkcija, a onda dolazi do poremećaja funkcije i tog tkiva i organa, pa i sistema organa u našem organizmu. Individualno je gde će se kod pušača to prvo pojaviti, ali bukvalno na svakom organu, na svakom tkivu može da dođe do štetnog efekta i zato je duvan toliko štetan, a posebno se ističe njegov značaj kao faktora rizika za nastanak kardiovaskularnih i malignih oboljenja. Kada govorimo o malignim oboljenjima, ne radi se samo o raku ili malignom procesu na usnama, jeziku, organima za disanje. Bukvalno svi, čitavo naše telo je podložno tom uticaju, pitanje je gde će se prve promene pojaviti. Svaka osmišljena kampanja u cilju sprečavanja upotrebe duvana, kod početka korišćenja duvana, kod dece, kod omladine, ili pomoć pušačima koji su već
imaju, da kažemo, neki pušački staž, ali žele da ostave, su prepoznali te stvarne neželjene efekte duvanskog dima. Znači, svaka takva kampanja je uvek dobrodošla. Svako savjetovalište u kome se odvija seminar odvikavanja od pušenja, takođe treba posvetiti posebnu pažnju i pohvaliti svaki takav rad. Uglavnom, čitav rad se obavlja na entuzijazmu, dobroj volji i volonterski od strane onih koji učestvuju u tome, i to je takođe za pohvalu. A jedna osoba koja ostavi duvan, to je velika pomoć njemu lično, toj osobi koja je prestala da puši, članovima njegove porodice, pa i društvu u celini. Poznato je da su osobe koje više puše, podložnije infekcijama, znači veći broj sati je neradnih, pa bolovanja, pa, a posebno patnja i tuga u porodici, kada je jedan član porodice oboli i, nažalost, premine, to ne može da se izmeri koliki je taj neželjeni efekat koji ta cigareta i taj duvanski dim ostavlja po porodicu.